Ciglan. Zdravo. Ja sam cigla. Ne. Ja sam 1000 cigli. Ja sam 1001 svoja cigla. Ja sam ciglana od cigli. I ja sam svaka cigla koja u meni živi i svaka cigla koja iz mene izađe. Otac svojih očeva i dete svoje dece. Jer svaka je cigla nalik drugoj cigli. I svaki je otac nalik drugom ocu. Ko dete detetu, plamen plamenu. I svako ću dete ispeći da na oca liči i svakog ću oca u dete uzidati. Jer sve su ciglane jedna drugoj slične. Zidane od oca i pečene dece, pečene od oca i zidane dece. Pečeni oci i zidana deca. I pečena deca i zidani oci. Svaka je cigla i 1000 cigli i 1001 svoja cigla. Lepo, mladi talentovan gospodin iz Novih Banovaca, Nikola Đurić, naš i vaš gost. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli. Hvala, bolj vas našao. Zanimljiva pesma. Igrali ste se kao dete sa ciglom ili ste u blizini imali neku ciglanu? Pa zapravo u blizini sam, da, imao ciglanu. Pošto sam često na relaciji Novi Banovci, Beograd, jel? Pa u gradskom prevozu postoji jedna stanica koja se zove Ciglana. I tako to me inspirisalo, prosto spoznao sam se sa tom građevinom koja je sačinjena od onoga što je sama napravila. Jel se sećate kada ste je napisali? Pa to je bilo 2013. ako se ne varam, boga mi pre dve godine. Jel znate koliko pesama imate? Pa imam sigurno preko 200 pesama. Ne znam sa tačnom broja, ali oko 200 pesama. Finansije su najveći problem što čekamo zbirku. Pa dobro, i financije, recenzije dok se završi, tako ima tu posla, ali trebalo bi uskoro da bude. Tako kroz koji mesec očekujem da će biti objavljena moja prva zbirka. Još uvek ne bih izlazio s nekim imenom, još je to sve u pripremi, ali tako, za jedno dva meseca bi trebalo da bude objavljena. Dobro, znači septembra, oktobar otprilike. Da, može se očekivati da će imati svoju prvu zbirku. Šta je tematika, šta je inspiracija, šta najviše volite? O čemu volite najviše da pišete? Pa, najviše volim da pišem o srećnim temama, naravno, prosto najlepše je biti okružen srećom. Ali razne me stvari inspirišu, prosto nema pravila. Može me inspirisati jednako i lepo i ružno. I muzika? I muzika svakako, da. Bez muzike ne mogu da zamislim nijedan dan da provedem. Pevate u horu, pa ste tako u mnogim horovima. Evo i u Banovačkom, i u Beogradskom. Pa jeste. Lepo pevate, pa onda ste svuda prisutni. Pa i bavim se solo pevanjem privatno, tako da gledam da što više pevam. I gde god mogu da pevam, jer prosto uživam u tome i volim da pomognem. Orijentisani ste na klasiku ili tako? Samo to pevate ili još nešto? Pa ne, pevam. Mislim da sam se oprobao gotovo u svakom žanru, ali da, školovao sam klasično. Šta vam najviše prije? Pa sad ne bih znao ni sam da se opredelim. Opet zavisi od raspoloženja. Ali da, voli najviše da pevam u stvari klasiku zapravo. To znači da ste pevali zabavnu muziku i nešto? Pevao sam i zabavne muzike dosta. U starogradskoj, narodnoj? U starogradskoj svakako, da, naročito u kafani. Dobro, znači kad se pojavite i kad je muzika, zna se da ćete zapevati? Zna se da će pevati, da. Neizostavno. Hoćemo da čujemo još jednu pesmu? A, može. Odnosno, čućemo ih tri ovoga jutra vaših. Evo pa, ja bih još jednu pesmu sam pročitao. Zove se Grad. Ako me pošalješ u taj grad u kom se ljudi smeju bez povoda, u taj grad koji sam obema tvojim jagodicama prokleo, da se zauvek smeje i smeje. I ako ti ne kažem ništa od onoga što govore oni koji odlaze, to samo ćutim jer učim da vladam, jer si me molio da se nasmejem. I to okno rudnika iz kojeg su zvonili pijuci i kašalj rudara, zauvek ću urušiti u krivu od mermera i behatona. Pa ću se smejati krivlje od slavoluka i mostova, krivlje od prosjačkih dlanova i krivlje od sedam brda iza kojih je nikao taj prokleti grad sa kulama kao iz čitanke. Jer ako želiš da se smejem, ja ću se smejati. Smejaću se svakim nekuvanim jajetom od kojih ću podići citadelu tog stoput prokletog grada koji već zovem svojim. Ja, njegov vladar, san svake rude koja traži oblik, jahaću nad poznatim maglama koje će moj grad pokoriti, silovati i oslepeti, da nijedna duša ne vidi koliko je srećna u mom gradu kneza izbeglice kojim sam jednom zavladao jer si me molio da se nasmejem. Lepo, šta kažu vaši drugari,
Lepo pevate, a je li im se i pesme dopadaju koje pišete? Pa dopadaju mi se naročito ovim ljudima koji znaju o čemu pišem i koji su tu stalno u mom okruženju. Oni su mi tako publika koja je uvek prisutna na mojim književnim večerima, to jest na književnim večerima koje se organizuju u okviru projekta Mladi dolaze, gde sada dosta učestvujem. To je zaista jedan divan projekat sa podrškom Udruženja književnika Srbije i biblioteke Branko Miljković u Beogradu, gde se podržava veliki broj mladih autora i njihova pisana reč se neguje i pomaže im se da objave i prikažu to što rade. Nimalo lako mladom autoru da krene, da se čuje za njega o objavljivanju, da ne pričam. Pa, nažalost, ima dosta malverzacija po tom pitanju i, naravno, svako gleda da se okoristi mladim talentima, ali ja volim da kažem da i dalje ima ljudi koji će podržati mlade talente i koji će im izaći u susret. Dobro. Kada ne pišete, ne pevate, čime se bavite? Pa, gledam ja nešto da zaradim, jel? Ne može se živeti samo od pesme. Tako da u porodičnoj firmi pomažem kad god mogu i gde god mi se ukaže prilika. Hoćemo još jednu pesmu da čujemo za kraj? Može, naravno. Samo da je sada pronađem. Dobro. To ću brzo, nadam se. Evo je pesma koju sam posvetio svojoj majci i prosto ne bih mogao da je ne pročitam. Džezva. To je meni dužnost. Na vatru za kašalj, na vatru za sneg. Na vatru za ispit i za noći duge. Samo nek su zdravi. Pa ujutru da si svež. Na vatru za malu šolju, jer su male šolje za velike ljude. Pa za goste i za slave. Tad vrim koma murluk. A za ceo život imam samo šolja pet. I njima za šerbet mleko ponekad pokipim. Al me speru, jer će svaka džezva da pogreši. I speru me, jer za dom je džezva samo jedna. I kako mi vreme ide, vrim, ko da sam život. Ali umem preko noći budna da odstojim. Da sačekam dok ohladi što je prokuvalo. Jer u meni zakuva se kad u dno se gleda. Tu, na dnu, kad sudbine se čitaju iz mulja, iz mene se prospe u pet šolja sve što imam. Jer za svoje šolje ću kamencem da se belim i da crnim kada kašlju i kad padne sneg, kad se buba, radi, pije i dok ne prekipi. Lepo. Nikola, hvala vam što ste bili gosti Jutarnjeg programa. Hvala vama na pozivu. Želim vam puno uspeha. Pevajte, pišite, a kada objavite knjigu, dođite mi ponovo da predstavimo gledalcima na ove pesme. Hvala lepo.